I pozdrav svima, ja sam Nevermind, upravo gledate prvu epizodu ovoga Skywarsa na mom kanalu, nadam se da će vam se svidjeti i da vam pokažem dve nove stvari. To je ova tekstura koja je po meni mnogo moćna, dosta njih je koriste. I druga stvar je Optifine mod koji sam instalirao. Mod je mnogo koristan, a pitao sam admine dozvoljeni na ovom serveru, tako da to nije varanje. Pa da krenemo u Skywars. Ceo server je prenatrpan, zato i ne snimam Hunger Games, trenutno 116 na Hunger Games, a 120 na Skywars, evo vidite desno. Da, znamo ovu mapu, dobro je. Da vidimo, tebe. Dobar chest, sam bi mi koristan bio, nije nešto mnogo pretjerano koristan ovaj taj armor neki, kao zove, na ovoj mapi nije nešto koristan Ender Pearl, zato što već imate puteve između, mada nema veze, što da ne, regeneracija, daj, čim sam vidio neki potion ovdje, nemam ništa što mogu da bude koristan, u stvari može ovako, pa da krenemo, da vidimo, idemo prvo kod onog lika tamo, da vidimo gde je on. Dobro, pa nije nešto težak ovaj parkour ovdje, samo da me neko ne pogodi strelom. To bi molio. Čekaj, ali on otišao tamo kod onog ili što, ne kapiram. Ovo je dobro je. Kome gađa strelama, nije mi jasno. I odakle, aha. Ti li si. Sada sakrićemo se, nije problem. Samo se ti skloni prvo odatle. Tim uzeo sam armor od ovog lika, šta još on ima ovdje da mi je korisno, ništa imam cipave, nijem dobro je. Evo ga ovdje. Šta se desilo upravo? Šta je ono što je zabolo? Dobro je, bar sam živ. Teleportuje se, znači, i time se služi, ja. Jedan manje. Sad pojedem je nešto prvo, znači onaj tamo je poprično opasan. Dobar armor. Čekaj, ono su dvojica. Timeri, ladno. Ne mogu da verujem. Čak i u Skywarsu ima timera. Znači, muka mi više takvih. Idu po 15 njih. Zajedno, jer ja igrao sam, posljednji put kad sam igrao Hunger Games, ubila su me dvojica koje su bile u timu. Da se vratim ja na... Šta je breo? Nešto secka server, ne znam zašto ovoliko laga. Pa vjerojatno laga zato što ih je ovoliko. Obično kad nas je malo, server ide, ono... ko sat radi, idemo, tamo nema nikoga, odande je došao ovaj što me pucao, jest. Pa vjerojatno nije ostavio nikakve stvari u čestu, ali mi ćemo da provjerimo za svaki slučaj. Snimit ću dve ove epizode, to jest dve igre Skywars, epizoda ću nekoliko, Iron Match, dobro, i čini se da nemam, dobro, ovdje, ništa mi nije potrebno, idemo dalje. Čini mi se da sam vidio nekog tamo, učinu da se gledam. Kad bi imao luk da skinem onoga odande, bilo bi predobro, znači. Ne znam, koliko nas još ostalo? Čini mi se da sam samo ja i on. Ili ona i još jedan njegov timer. Ne znam, svejedno, samo da me ne pogodi strelom neko. Ajmo tamo gore. Kako smo da dođemo do tamo gore? To ti mi trebaš. Ender Pearl i luk, dobro je. Još strela. Sad da ga ubijemo, onog lika sa lukom. Da te skinem. Ne, samo od mene da ne skine odavde. Ne! Gdje sam ja pao? Dobro. Moram da se pazim po čemu hodam. Ovo je bilo za dlaku. Ovo je bilo stvarno za dlaku. Gdje je on? Bolje da se udaljim na ono ostrovo tamo. Da mi ne bi došao. Gdje je on u stvari sad? Puca mi ga djel. Ne mogu da provalim. Ne mogu tamo username. Čini je tamo gore. Onaj lik dalje tamo i dalje. Nema nikako, dobro je.
Ne kapiram samo gdje je nestao. Ne vidim mu više. Eno ga tamo ide. Uzde nema se vidi, aha. Do mene ne pogodi. Ajde, ne mogu da verujem kako ga nisam pogodio sad. Bolje ja da se malo sakrijem dok ne pojedem nešto. U stvari ne treba mi hrana. Nije valjda pao? Nije. Šteta. Sad jeste pao. Jel to? Čini mi se da nema više nikog. 2 igrača preostalo. Gdje li je taj drugi više? Kad bi imao neki kompa... ovdje može proći. Da li ovdje ima neki čest? Ima. Dobro. Ovo... Pa ništa više mi ne treba. Možda kad bi našao enchanting table. Ne znam da li sam ga našao. Gdje se nalazi taj još jedan? Nije mi jasno. Možemo samo da se nadamo da će da padne negdje. Čekaj, ili on? Nije. Šta mi sam onda ja vidio to? Pa ništa, onda možemo da nastavimo da kružimo ovako dok ga ne nađemo. Ovo je bilo baš blizu kako sam ovo ubio. Imao sam i dosta sreće da je upao u rupu. Samo ja da ne padnem, to je bio ultimativni fail. Ili da me ne pogodi strelom. Dobre, idemo ovdje. Ne! Gdje je ovo? Isto ona rupa. Dobro, vidimo da li ovaj ostaje nešto. Čini se da mi treba, ne treba mi. Šta, full iron, imamo sve. Samo kapa, gdje je ono? A štete što je onaj pao, bilo bi bolje da sam ga ubio da mu uzem stvari. Ništa mi ne treba odavde. Pa gdje se nalazi taj lik, više ne kapiram. Bar on mene da vidi. To bi bilo loše u stvari. Bilo bi najbolja kombinacija da ja njega vidim, on mene ne vidi. Idemo dalje. Možda je ovdje. Ovdje sam vidio jednog, onaj što ga ovaj gađa strelama. Svi često je pokupili da nije dole možda, sakriven. Nije, ovdje je bar... Opa je, enchanting table, da li imamo ne? Nemamo. Da nema ovdje neki, nema. Znači ovdje je bio taj lik, sad pitanje je gdje je on otišao. Gdje je bre, ne kapiram. Dobro, ajmo da ga tražimo. Ovo je on gradio, a? Jeste, od tamo je, znači gradi. Evo ga, tu je. Opa, diamantski mač. Ne, šta se desilo upravo? Kad bi imao neku lavu, nešto što može tu da mu dođe. To je bilo dobro. Mislim da ne možem da izađe negdje druga, nema. Neće da si lazim dole. Kajte više. Mu slajm je ovoga. Ovo je štit. Ajde, umri više, 10 godina ti treba da umreš. Da ja imam diamantski mač, išao bi ti tu dole. Znači on nastavlja da gradi ovo. Bolje da se pomerimo odavde. Umri više. Koliko života imaš? Ko je pobedio? To, pobjeda! Dobro je. Ovo je bilo baš lako. Ajde, kad sam već slučajno ušao da snimeš ovu jednu epizodu. Ona pobjeda je bilo baš lako. Šta je ista mapa? Koliko sam je falio? Ne razumijem koliko je života imao, ali udarao sam ga i pecaljkom i ovim, kao zove,
I mačem, i strelama, i lukom, i svime. Lava, dobro je. E, sad sam dobio 2 ova kad mi ne treba. U stvari imam enchanting table. Samo da me neko ne skine dok ja ovo radim. U stvari ovdje ima rupa, da, kako ja nisam prvi put sišao ovdje dole, ko znaš šta sam imao. Luk, ajde, ovim da zagradimo dok ja obavim poslove. Ovdje dole. Kad budemo čuli neko lupanje, znači neko nailazi, kao što rekoh. Šta je ovo si? Dvojica biju gore izgleda. Šta je ovo, majko mila? Odakle, kako je upao veliko ovdje? Dođe vamo, bre. Dobro, ubili smo i ovoga. Bolje ja sad da se zagradim bolje. Gdje je prošao on ovdje? Dijamantski mač, tu mi je, znači imam, pa dobro, sve što sam imao i pre. Luk sa strelama bi im bio koristan. Lava, ti tu, koliko što imam, dobro. Ajmo sad da dobijem malo XP-a. Koliko mi nas je ostalo živih, pitanje. Znači, da li imam knjige? Ima knjige negdje ovdje, nemaju knjige, znači džaba mi uliki XP kad nemam knjige. Da li sam imao gore knjige, ne znam, Šta je ovo? 6, osmica, ajde. Manufaktur, da li to beše oslepi, ne sećam se. A mogu samo ovo i od 6, stvari od 7 je bolje. Da vidimo, evo ga, sedmica, power, dobro, bolje. Da iskoristim jašovi, znači još armor da... 2 igrača preostalo. Nazvajice znači. Dobro, da se ja skroz enchantujem. Gde mi je drugo ovo? Nisi imao 2 ova, ne kapiram. Ajde tebe, oferti se već enchantova, znači koristimo tebe. Tebe sam iskoristio ovdje neći. Kad bi imao knjige bilo bi dobro. Znači za 6, daj nešto više, 7, ajde. Unbreaking, to mi je korisno mnogo. Mrzi me da još koristim protection, znači sad kad smo full začarani, imamo mač, strele, pecaljku, zlatnu jabuku, nemamo baš hrane, ali ostalo imamo, ustvari hrana mi je sad potrebno. Evo je hrana, bre. Sada da krenemo da ubijemo još ovog jednog lika. Bilo bi super da pobedim 2 zaredom, to mi se ne dešava tako često. Nisam neki pro ni u ovome Skywarsu. Da vidimo gdje li se on sad krije. Ako se krije uopšte. Sad ćemo imamo Optifine pa ćemo da ga pronađemo lako. Da vidimo. User, ne. Pazimo ovdje. Tamo nije. Gdje li je on? Nemoj ko onaj da mi se krije u podrumu da ga turim. Evo ga ovdje. Ne. Ako ovoga ubijem. Da li je moguće? Znači, ovo je bila pobjeda. Sad ću ovu da livam. Kakva je ovo bila pobjeda, majko moja. Došao mi iza leđa, udario me 3 puta i okrenuo sam se i ubio sam ga. Ovo je stvarno, svaka mi čast za ovu pobjedu. Su bile 2 pobjede zaredom, nadam se da vam se svidjela ova epizoda, ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u neko od sljedećih klipova, pozdrav!